pa nemam očekivanja iskreno, ali očekujem mnogo. Tako da ne bih da se razočaram, ali iskreno mislim da ovaj film zaslužuje baš dosta publike. Koliko sam uloga može, koliko vas uloga sliči u tom životu? Pa mom životu nije uopšte ni na jedan način, ali mogu da kažem da možda poznajem, ne poznajem ljude, ali da sam da znam, da primetim, da prepoznam te ljude u našem okruženju. Tako da viđao sam te stvari, ali ne poznajem, nisu moji prijatelji. Baš sve što je Denis rekao, ja ću potvrditi. Hvala što si došao. Da, da ti izvučem. Ja nisam gledao taj film. Pa ja jesam i nije baš bio inspiracija, ali sliči, sliči. Kako je vaše detinjstvo bilo kad uporedite sa ovim filmom? Izvinjavam se, nisam čuo pitanje, nisam čuo pitanje, šta ti pitanje? Sigurno gledao Lion, držio. Crno-beli onaj film. Pa ja mislim da je naš film mnogo... Da, mnogo bolji. Pa sličan je utoliko što je crno-bela boja i što ono predstavlja neku tu socijalnu priču momaka sa ulice, eto, utoliko je sličan, ali mislim da Zaplet sam po sebi nije, kako da kažem, povezan sa mržnjom. Mislim da imamo jedan vrlo autentičan film u svakom smislu. Da? Evo želi. A jeli? A ko je to rekao tačno, ako smete da kažete? Obojica? Ako su tako rekli, onda svakim čast. Jel vi znate se oni zovu Crni Cerak? Ja njima ništa ne bi verovao na reč, iskreno. Kolega? Pa ja mislim da nemamo mnogo scena koje nisu bile u planu, ali svakako naš odnos se vidi u kadru, što je svakako dobra stvar za film. Iskustvo, Bugije, da. Bugije je svetski čovek. Da, svetska faca i zadovoljstvo nam je bilo da radimo sa njim. Mržnja. Mržnja, hvala.